Epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović ocenio je danas da je zemlja i dalje u teškoj i ozbiljnoj epidemiološkoj situaciji, zbog čega novu godinu treba dočekati na drugačiji način. Na prvi pogled čini se da pada broj zaraženih i hospitalizovanih, ali i dalje je visok broj umrlih. Ovog puta moramo na drugačiji način dočekati novu godinu, ne kao što smo navikli, rekao je Tiodorović za televiziju Prva. Većina kriznog štaba bila je za mere koje smo predložili da nema organizovanog dočeka nove godine, ali ni reprize. Opet ćemo 11. januara procenjivati situaciju kada ćemo videti hoćemo li popuštati ili pojačavati mere, naglasio je on. Tiodorović je rekao da će restorani i kafići raditi do 18 sati, a posle praznika se vraćaju na rad do 20 sati. Jedino što me plaši, da li će privatne žurke, manje ili veće, možda biti veliki rizik u narednom periodu, upozorio je on i predočio da oni koji prave takva okupljanja treba da znaju da su možda i oni na redu, da neće biti mesta u bolnicama. Posle 15. do 20. januara ćemo imati novi talas, koji neće biti ništa manje žestok nego ovo što smo imali do sada, ukoliko se prave takve žurke, ukazao je Tiodorović. Tiodorović je rekao da epidemijska kriva ima tendenciju blagog pada, ali je zabrinjavajuće da je i dalje veliki broj umrlih i to što su bolnice pune. Sa vakcinacijom u januaru možemo u februaru imati broj imunih na nivou od 40-50%, čime se približavamo onom broju neophodnom za kolektivni imunitet i verujem da od proleća naš život može početi da liči na onaj pre korone, rekao je Tiodorović.